Yeah. I šta brime ljudi, dobrodošli na ovu epizodu Gaming Monkey-a. Danas igramo Brawl Stars. Kao što vidite, fali mi 15 za Broka. I ajmo da samo otvorimo ovu kutiju. Quincy, Shelly, Rosa i gemovi. Ali šta ćemo da igramo ljudi, treba mi nešto što će dobiti trofeje. Ovdje ništa nemamo. I ajmo ljudi da igramo nešto što će dobiti malo više trofeja. Ok ljudi, idemo u ovo. Valjda ćemo dobiti pobedu u nadi da dobijemo. Nismo uspjeli da pobedimo, ali idemo opet, onaj da sad pobedimo. Kao da igra. I ljudi, nadamo se da ćemo uspjeti. Dolazi, ja ću ovo. Ljudi, neka mi se čini kao da igraca zna da tebi treba nešto i ne da ti da pobediš. Pa tako je meni bilo kad mi je trebalo 3000, to sam 200 trofeja. Pa vidite to. Da ja pajnem 200 trofeja, to bi bilo grozno, a? Pa za mene. Ej, Pa i ja. ljudi, jel vidite kako mi malo koči? Ne. To je kada snimaš. Pa ti zato hoću da znaš. Nije da igrate. A, nije igrica. Prvi put da igrica nije baš nešto kriva. Beži od njih, koga briga. Koga briga za njih. O ne, mi smo ušli u danu. Doći ću ti u pomoć. Aj, umri. Ne znam koga pucam, ne znam ni gdje pucam, ni zašto pucam. Da, ubit ćemo je ljudi, ubit ćemo je. Ona je ubila mene, to, pobedili smo, ostalo ti malo HP-a. 7. Ljudi, treba nam još da bi... Pa i trebamo. Ljudi, ajde, samo nam treba da dobijemo... Kako sam dobio samo 3? Treba nam da dobijemo 12 da pobedimo jednu od ovih Game Grab ili... Znate, ovo. Ok, idemo opet u ovo. Ili ti u Duo Showdowna, poslije ću da odigram jedan solo. Pogledajte na to video. Da pogledajte video, odbacio sam novi mod. Odbacio. Uzbacio si, gledajte ovaj video, inače ću vam pronaći i sve vas progoniti u snovima vašim. Ne želite. Da, ne želite. Želite. Da, ne želite to da vidite. Žestoko ne. Joj, Frank me muči. Moramo da je ubijemo, dobro, ubili smo je. Ej, to je naše oružje. I bacio sam, ali da li će ga ubiti? Nije uspio. A brate, mogli smo da ih poderemo. Da, a hoćemo da igramo ljudi sada neki drugi game mod. A, hajde. Posle da igramo neki drugi game mod. Ne, igrat ćemo neki drugi game mod i ja te. Nadam se. Posle da uzmemo ono tankovi, znaš. Boli. El primo. Oj, tankovi. Ja to zovem tank. Valjda se to zove tank. Ne, ja gledam ja mislila neku igricu, ono kaže posle da igramo tankovi. Pa ima ona igrica tankovi, sećaš se. Ubije, moramo da je stignemo to. Piper mene nekad nervira u ovim igricama. Vi more muž. U ovoj igri, ne znam zašto Vi kažemo... more Piper. Ne znam zašto kažemo u ovim igricama kad Piper samo u jednoj igrici. Vi more muž. Nećeš biti. Ne znam. Nećeš biciklom na Rusi. Pa može mi sad. Ovdje su na sati. Pa ako sam Chuck Norris onda mogu. Ako sam Chuck Norris. Imam pravo da se napalim na Chucka. Jer ja Chuck Norris. Jer sam... Ja bežim. Ajde naš taktika. Buš. Ok ljudi, idemo tako, ali vidjet će nas. Crkvi. Znam da si ih puca. Uzmem to. Ok ljudi, uzeli smo. Ja ću pokušati da ubijem Ginija. Nećeš bre, evo ga bulit. Ok ljudi, idemo na njih. Bulit. Nutre Bullet je došao. Nutra bulit. Ubili smo Nutri Bullet. I ako umrem, ja ne znam. Baci turet u buš. Pa rekao sam ti da baci turet. Pucaj turet. Da meni će ubiti ovaj. Turet, pucaj. Beži pička. Ja sam rekao da je tu buš, ja sam rekao. Beži pička. O, u showdownu smo ljudi. Ok ljudi, sad ćemo da vidimo kad nam dođe ovaj Genie. Ljudi, ali ćemo da ih jebemo kao što vidite. Nije mu baš predalo. Ok ljudi.
Jo, kako beži, ubili smo ga. I ljudi, da li ćemo dobiti nešto, koliko smo dobili, plus 6, znači, da vidimo koliko mi treba. Nešto 5, treba da Treba bude ti 6. 7. Da. Ali imao sam 288, čuš njih plus 6, to je bilo 294. Ljudi, moramo da pobedimo, da dobijemo tog Broka. A ne, bili smo 4. mjesto pa se izgubi onaj jedan. A. Sergej. Ljudi, i obećao sam izašao je mod, kao što sam obećao. Da, obećao sam. I vidite, baš je bila cool slika, kao T-Rex na slici. I da znate, u tom modu ćete vidjeti nešto. Dva stvorenja. A to je Mate i Donja već. Opravo se otkrio moje ime. I ljudi, face reveal neće biti još dugo. Ali ja sam pokazao svoje. Ja Broj neću. 2. Pa ja neću. Ja nikad neću pokazati. Oh my god. Koji vam omiljen skin, ljudi? Ali jesi, možete biti njegov plat, idite na jedno od svojih prvih videa kao kada sam Čuti. skakao kroz prozor i tu kaže moje lice, ja mislim i njegovo. Ne. Da napravi da on skače. Ljudi, ako da znate samo koji vam je omiljeni skin, moram da vas pitam nešto. Moram nešto da vas pitam. Ljudi, koji vam je omiljeni skin, a koji vam je najneomiljeniji skin? Glavno mi je ubila. Pa ubio me Barley. Pa to, bežiš od Barlija. Barley ovdje je najviše pičkast. No možda ih udariš. Pa ljudi, rank smo 3. Ljudi, koji je vama omiljeni brawler? Mene je najgori brawler Mortis. Ja jedan. Mene je omiljeni Poco, najgori Mortis, a omiljeni skin, da vam kažem, realno mi je od ovog Dynamite kao kuvar ili ti Spicy Mike, najviše ne volim kako su sad boa napravili. Meni sa kura Spike omiljeni. Jer nešto ne volim kako je bo sad ispao. Ni ja. Znači, mnogo je bolje onaj stari Ali bo. su mu bolje bombe. Da, ali skin mu je... Također ne volim, čak kako mi je Poco omiljen, ne volim onaj njegov skin Serenade Poco, valjda se tako zove. A ovo košta 190 genova. Ono što volim je Shibanita, znate, valjda se tako zove. Shibanita. Da, taj skin. Shibanita. Onda gdje je pas. Da, Čapito. pokušavam da je čapim. Da ga čapim za nešto. Znate, I mene. ajde. A ćemo da igramo neki drugi mod. Koji su drugi? Čekaj, imamo neki drugi mod koji nam bolje ide. Ili igramo solo showdown. Čekaj, da mogu da invajtim nekog mod. Ili sad ćemo pauzu dok ne dobijemo Broka. I ako vidite, mi igramo sad duo showdown. U nadi da nam niko ne dođe. I došli su nam. Idemo da bežimo negdje drugde. Negdje drugdje, samo malo dan. Da. Još uvijek su svi rank 5. Ajde nekad bude neko mrtav, barem do showdowna. Još uvijek radim taktiku. Beže čoveče, Piper je tu. A Piper je noćna mora Piperasta. Ljudi, moram da budemo rank 2 barem. Krijem se ovdje u nadi da preživim. Ne. Krijem se ljudi u nadi da preživim. Čekaj za mene da se svojim. Brzo dođi za 5. Oni mogu da vide to. Da, brzo. Uđe. Liske 6, liske 5. Ne znam zašto idem po ovo, ali okej, nek ide život. Ljudi. Pucam, stavit ću turet. Dođi boss. Dođi, kako beže čim imaju mnogo i malo health. Ko svako normalan. Kako svaka normalna osoba. Au Leon. Au Piper. Kao, ne znam, ja sam gotov. Dve Piper. I jurim ga, ne sme, ubili me. Ljudi, sad ćemo malo pauzu. Ok, ljudi, nakon mukotrpnog mučenja, krvoprolića, plača, borbe i žestokih stvari, konačno imamo Samo poslije 2 pa. Broka. Da, malo už se uživi ulogu. Ok, ljudi, idemo da ga uzmemo.
Ovo je prvi novi brawler kojeg sam dobio, a da snimam. Da. Čim je ovo treći video. Nismo snimali, samo se s djecom ovako igrali. I uvek bi dobio. Friendly battle, on svako bi ovako čest imao, nije to. I dobio El Prima. I ipak htio da otvori i dobio El Prima. Da, ok ljudi, ja ću sada, kažem, to je to od ovog klipa, nadam se da vam se svidio, ako jeste ostavite like i mi se vidimo u sljedećem. Ćao!